takvim uspjehom je Behara završila prva četiri razreda. Pet razreda, sa odličnim. A zašto sad ne šalješ? Ja sam dijete slao u školu dok je dijete bilo za školu. A je doveo dijete? Jesam. Dijete? Evo ga. Aj vam. I dijete je išlo u školu 7 godina. Završilo je 5 razreda škole. U 6. razred išlo je 2 godine i opet ga trebalo i treći da ga opet ponavlja i 3. razred. A što da ponavlja? Pa zato što propada. A što propada? Pa pitajte vi, što ću ja pitati, ja sam je pitao i mene već zabolio jezik. Pa meni kaže, ja ne mogu ići, ja neću, ja je pošaljem kad ja ono odšao u školu, kad ja čujem, ona bila u ambulanti sidjela. Jedan dan, drugi dan sidjela gore i kareć, gdje ću on kuć? A? To koliko mora ići? Ja ne znam koliko ja poznajem zakon, zakon je do 15 godina dok navrši. Mora bi da se nešto to mijenjalo, mijenjaju se sve neke. Pa mora biti i to, ja sam ga razumio do 15 godina u 8. rade, da ja ga nisam dalje ni razumio, nisam ga je kovala ni pokazio. Dobro si razumio. Čerke mi se zove 6. Sevda. Gašte naša u školu. E ne dam u školu zbog toga što tamo skidaju se ugaće i idu na gimnastiku. E moja neće, jer ja to ne dam. To je moje. Hajde sad, gdje sam pravio školu? Pravio u Stupari. Ja, i? I pravio tvoj. Ja? I pravio u Lovci. I? 3 škole. A? Što ne šalješ? Pa te praviš stalno škola, ne šalješ djete. Gdje ne šalje ni djete? Ti? Ne mogu je da opremim ni s knjigama, ni sa dijelom, ni s tim. I daj mi tu. I više od 6 kilometara. A zakon nas kači svega do 6 kilometara. Uzeli smo konopac i razvlačili smo ga. Od škole do kuće. I ponašli smo da je to mnogo dalje nego što geometri kažu. Geometri su uzeli mjeru ko ptica lete, a mi smo uzeli konopac pa smo ga razvlačili kud noge idu naše djece. Preko plotova, krivuljavim putem, pa sve do škole. I prema tome pronašli smo da je i više od 6 kilometara. Jesi kažnjavan? Jesam. Koliko puta? Ta ja znam, moje godina može biti i 2, 3, 5, i ne znam, samo sam kažnjavan. Jesi kažnjen što dijete ne šalješ u školu koju? Jesam za jednu curu 15. godine, za nju sam kažnjavan. Ti si, Aljo, kažnjavan zbog stanja djeteta u školu više puta. Napravdi Boga sam kažnjavan. To si me napravdi Boga ti kažnjavao. Čekaj. A moraš ići ti u školu? Ja neću. Sve dok ne navršiš 15 godina moraš ići u školu. Ja neću, da idem. Kažnjavat ćemo ti oca i majku što ne ideš u školu. Kažnjavajte. Slavno učite mene opominio, učio da ja šalim. Ja sam njom Slavno Nješćeva. Gdje ti je ta curca? Evo je tu. Malo, pojedan. Učeš istim? Neću. Šalim ja tebe, sam tebi kada sam došao zatvora da ideš u školu. Sam te slavio. Pa što nećeš ti? Neću. Pa ja šta ćeš? Neću. Moraš ići? Neću. No, kad ti ja kažem, mora da ideš. Neću, idem. Moraš ići silom ćete. Ostavi ovdje. Ja hoću ostaviti. Neću, ja ići, ja idem od nas. Pa ti ja niko doćeš. To je tebi otac podučio. Ti u školu što ti je mama bolesna ili što ne možeš da učiš? Što je mama bolesna. I što ne možeš učiti? Kaži ti, slobodno. Što mi je mama bolesna. Ja neću ići u školu. Zašto? Ja nisam dobro učila i ja neću ići u školu. A kako si prošla? Prošla s tricom. Pa? Je otac rekao da ne ideš u školu? Nije. Nego? Ja neću ići u školu. Meni je rekao i tata i mama da ja da ne ideš. Ja neću ići. Da neću ići. Ne. Ja, da ne idem. Da ja, idem, ali... Da idem, a ja neću. Hoćeš ti mala u školu? Neću. Hoćeš u školu? Neću ići, pa što mi mora to?
Neću da idem u školu, ne idem iz škola za rukom i šta ćete mi sad? Hoćeš još jednom pokušati? Neću više nikad. Morat ćeš? Ne moram, zakoljte me, gonite me u zatvor, neću. Šta ćete mi sad, kad neću, Boga ne. Pa ne merete me van načerat, morate sve urat mene u školu načerat, ne merete. Nema dinara u sebe da njoj uzmem nježne knjige da obučem. Ona je po selu našla jutros pa se obukla. Dobro obučena. Po selu joj dalas. Ma kako po selu, nemoj Slavo. Nemoj molim toga. Ljudi danas ne vjeruju što jedan narod pati i od gladi, i od golotinje i od svakoga Boga. Sina šalje, pa njega mogu. Moram, ni mogu, moram, ne pita se mogu li ne mogu. Muškao sam, jedan je u gimnaziji, jedan je u sedmom razredu, jedan je završio lane u osmi, jedan u trećem, jedan u četvrtom osnovu. Aljo, ti si pozvat ovdje sa djetetom da dođeš. Ja. Pa reci nam, gdje ti je djete? Djete ostalo ore. Gdje? Ore je djeto. Ore? Znate šta je oranje? Znam. Eto, ore je u njim, drži plug, ore je. Prevraća ledinu. Dob ćeš ti još pozira? A dob, nek dobijem 90. A? Nek dobijem 90 ako hoćeš. A što ne šalješ djete? Ne dam, jer ja ne dam i ne mogu brežnje. Zato jedno jedino imam 7-6 oni muškinja, vonte indote i teko. Ja vam dam sad im potpis, ide, sve im. A samo ne da žensko? Samo ne mogu brežnjska. Postoji li mogućnost da ona ide u školu? Ne postoji. Kad ne more, nikako nema pojma, isto kad onaj kad bi mi za mene zakvačili školu da je vučan. Ne mogu, kad svaki dan treba je financirati, treba što, treba, ta moja računica izašla, razumiješ, da to uopšte ne mogu, ja jedva ovako izlazim na kraj, a kamoli da i ona ide u školu. Zašto nećeš u školu, jel? Niko ne mogu, pa neće, valjda mater se zidati s krevata, pa nje, sprema ti pe. Thank you.